U ovoj epizodi spojit ću vam 3 elementa. Prvo, radimo permamodel, nadogradnja permamodela na kome su već bili krompiri sa piljevinom. Dakle, koristite jedan resurs, to je piljevina. Drugo, radimo setvu mrkve na piljevini i kuhinskom otpadu. Dodajemo još jedan resurs koji možete da koristite. I treće, radimo decembarsku setvu mrkve. Permamodel na kome se to dešava jeste upravo ovaj, na kome je prošle godine bio uzgojen krompir, što znači da imam jako dobru podlogu za nadogradnju ovog permamodela. Sada ćete vidjeti zašto sejemo mrkvu, koja je prednost ovakve setve i kako da uslojite ovakav permamodel i iskoristite svoje resurse. S obzirom da sam spomenula decembarsku setvu mrkve, svi ste sada pogledali kalendar i možete da vidite da ona nije sastavni deo kalendara niti za kontinent Primorje, niti za planine. Zapravo, decembarska setva mrkve je opcija i pričat ću vam zašto je važno da je sada posejete. A sada je naredno vaše pitanje svih vas koji imate projekat motivacione biobašte i koji želite da zonirate svoju baštu, gde ćemo obaviti setvu ove mrkve. Ovo je zimska zona koja prelazi u ranoprolećnu zonu. Postoji epizoda prethodna u kojoj sam o tome govorila. I sada idem ka kasno prolećnoj zoni. Zapravo, tamo je meni bio krompir prošle godine i iza krompira je ostao zaista dobar, prilagodljiv permamodel na koji ću sada odraditi nadogradnju. Mrkva pripada rano prolećnoj zoni. Zato je važno da vašoj zimskoj rano prolećnoj zoni združite upravo ovaj permamodel gde će se sada probati ovakav način setve. O piljevini imamo dosta epizoda, zapravo jednu veliku epizodu i nekoliko kratkih video materijala. I o piljevini sam puno pričala. Zapravo postoji čitavo jedno predavanje kako da uzgojite hranu uz upotrebu otpada, jer piljevina je resurs koji sada zaista imate u velikoj količini, bilo bi šteta da je ne iskoristite. Šta čini piljevina vašem permamodelu? To je besplatan resurs koji obogaćuje organskom materijom permamodel i zaista, ukoliko ga pametno kompostirate, jer su permamodeli direktni komposteri, možete dobiti vrlo kvalitetan kompost i to vrlo brzo. Piljevina ima 2 nedostatka. Ona može da zakiseli permamodel ako preterate, za svoju razgradnju koristi azot, a sve se to rešava tako što ćemo dodati malo pepela na permamodel i dodat ćemo stajnjak. Ono što je ovde ključno, piljevina se koristi i za usvojavanje permamodela danas, to je ono što ćemo danas da radimo, i za setvu mrkve. Drugi resurs koji sam spomenula i koji ćete upotrebiti jeste pepeo. Pepeo i sada imate u obilnoj količini. Pepeo ima sledeću ulogu. Prvo, da alkalizuje, odnosno smanji kiselu reakciju piljevine. Zatim, pepeo vam dodaje puno minerala, kalcijum, kalijum, magnezijum, fosfor, u zavisnosti od toga o kom se pepelu radi. I ono što je najvažnije, pepeo pojačava mikrobiološku aktivnost u samom permamodelu. I najčešće pitanje koje mi postavljate je kako da dozirate pepeo u permamodelu. Sada ću vam to i pokazati kod uslojavanja ovog permamodela. Zapravo, 1 šaka pepela za metar dužni permamodela školskih mera širine 1,20 m. Dakle, ako vam je pepeo 4 metara dug, a 1,20 m širok, 4 šake pepela ćete posutiti po tom permamodelu. I treći resurs koji koristimo jeste kuhinski otpad. Kuhinski otpad će se stavljati direktno u tunele pre setve mrkve. Sada kada smo prešli sve resurse koje ću koristiti u današnjoj epizodi, došli smo i do ključne tačke. Zašto radim setvu mrkve u decembru? Mrkva, kao i većina višegodišnjih kultura u bašti, odnosno mrkva je konkretno dvogodišnja kultura, jer dvogodišnja daje seme, voli stratifikaciju. To konkretno znači da je potrebno seme mrkve staviti u pesak ili u malo zemlje, u kesicu, pa u zamrzivač. Ono u zamrzivaču može da bude i više od mesec dana, jer voli taj proces stratifikacije. Zapravo, procesom stratifikacije povećava se klijavost mrkve i na taj način dobijamo zaista otpornije biljke. Moje iskustvo je pokazalo da je mnogo mudrije stratifikaciju odraditi u samoj bašti. Sada je decembar, čekaju nas minusi. Umesto da svoju mrkvu stavim u zamrzivač, ja ću je posijati direktno u baštu, napravit ću joj ugodan krevet, tu gde ću spustiti seme će biti zaista ušuškano za samo seme mrkve i mrkva će najprirodnije, odnosno seme mrkve,
proći sam proces stratifikacije u samoj bašti. Tu sam dobila prvo otporne kulture, koje će ranije niknuti, jer će niknuti onda kada im bude idealno vreme za nicanje, i kulture, odnosno mrkva, koja će biti mnogo otpornije. Ja ću setvu mrkve da obavim na ovom permamodelu na kome je bio krompir. Zapravo svi vi koji sada mene gledate, možda nemate takav permamodel, imate ledinu i daću vam dve opcije. Ako imate ledinu i želite da isprobate ovo, jer zašto da ne, možete odmah da isprobate ovo. Lepo je vreme, sunčano, možete da uživate u baštovanstvu i možda je ovo baš vaš prvi permamodel koji želite da postavite. Dakle, vi ćete sada, ako prvi put postavljate permamodel, ići sa svim slojevima. Kabasti, možda neki sloj trave, bilo čega, lišće koje imate, seno, stajnjak, piljevina, seno. Ja imam već podzemni permamodel, ovaj permamodel je star već 2 godine i ja ću sada da uslovim na sledeći način. Na ovu postojeću situaciju, pošto je njemu 3. godina, stavit ću stajnjak, zatim ću preko stajnjaka da stavim piljevinu, jer na početku se setite onoga što sam rekla. Stajnjak treba da vrati azot koji će potrošiti piljevina kod razgradnje i oni se tu jako dobro slažu. Pepeo treba da smanji kiselu reakciju i da obezbedi mikrobiološku aktivnost samog stajnjaka. Na taj način spojila sam resurse, iskoristila sam ih, jer vi možete da verujete samo svojim resursima, kao što ja verujem svojim. Dakle, kada stavim stajnjak i piljevinu, preko toga ide sloj sena i ja sam spremna za setvu. Tek nakon toga čeka nas upotreba kuhinskog otpada. Prvo stavljam stajnjak iza postojećeg sloja. Kada stavljate stajnjak, jako je bitno doziranje. Na metar dužni, 1,20 m širine idu vam 3 lopate, odnosno vile stajnjaka. Sada ću ovo jako dobro da razvučem po čitavom permamodelu, da bude ravnomerno raspoređeno. Ja ću koristiti i strugotinu i piljevinu, zato što ih imam. Sada ću ovde staviti strugotinu, a piljevinu za punjenje tunela. Kada koristite piljevinu ili strugotinu, jako je bitna doza. Kao što vidite, ja to ovako raspoređujem ravnomerno. Kao i stajnjak, tako i piljevinu koristite 3 lopate po metru dužnom permamodela. Kao što sam rekla, metar dužni se uvek odnosi na školsku širinu 1,20 m. Sada posipam pepeo. Doza pepela je 1 šaka po metru dužnom permamodela i to zaista kao da solite. Vidite kako to ja raspoređujem. Ne treba da bude veća količina, nije potrebno. Pepeo čuvajte jer nam tokom sezone treba za jako mnogo preparata i pepelom možete tokom čitave sezone da hranite svoju zimsku baštu. Evo, to je to. I sada će preko ovoga ići sloj sena. Sada stavljamo 10 cm sena i to je to. Mi smo završili uslojavanje, ali pre nego što završim sa senom, moram da vam kažem da ovde postoji jedan trik za lakše pravljenje tunela. Ja ću sada da pravim tunele. Zapravo, kada radite ovaj završni sloj sena, jako je važno da upotrebite mekše seno. Bilo kakvo neko mrvičasto seno koje je možda dugo stajalo, jer će vam mnogo lakše biti da pravite tunele nego neko kabasto seno, pa onda napravite sebi žuljeve kad pravite tunele, jer ćemo sad ovo seno rezati makazama. I sada je vaše naredno pitanje da li ovo treba zaliti aktivatorom. Sada ne zalivate aktivatorom, već u rano proleće, tamo negde u februaru. Sada kada ste uslojili permamodel, potrebno da znate kakav je plan setve predviđen za ovu gredicu. Zapravo je jako važno kada sejemo samu mrkvu da znamo zašto je sejemo baš na tom mestu, jer mrkva ima svog predatora, u pitanju je mrkvina muva i njena najagresivnija generacija poleće u avgustu. Zato je važno da upravo ovu mrkvu sada zaštitimo od agresivne generacije. I to ćemo uraditi na sledeći način. Ovo je permamodel širine 120 cm i kao što vidite u avgustu je već isplanirana zaštita mrkve, paprika, paradajz i niska boranija. Mrkva se ovde nalazi na nekih 35 cm i na 85 cm, dakle širine, pričamo trenutno o širini. S obzirom da su paradajz, paprika i niska boranija, vidite datum 1.5. ili posađeni ili posejani, imaju svoje predkulture. Ovo ispred su predkulture, čitav sistem za brzi uzgoj. Dakle,
Mrkvi koja će se sada posejati, koje pripada ranoprolećnoj zoni, dodaju se sve pretkulture koje svakako pripadaju ranoprolećnoj zoni. Na taj način zaokružujemo jedan permamodel koji će biti pun hrane i imamo kulturu, odnosno berbu više na samom permamodelu, jer iza ovih pretkultura nam idu glavne kulture kao sistemi zaštite. Sada radimo 2 tunela, ali nemojte da zaboravite da preskočite one integralne delove. Prvih 30 i posljednjih 30 cm se preskače, tu ide sasvim drugačija kombinacija u rano proleće. Sada radimo rezanje tunela. S obzirom da sam upotrebila mekše seno, imam jako oštre makaze, rezanje ide lako. Tuneli su izrezani dubine do 10 cm i prvi sloj koji stavljam jeste kuhinjski otpad. Kuhinjski otpad sam pomešala sa pepelom zbog njegove kisele reakcije i ovde ćete zaista staviti neki sloj od, pa recimo 5 cm. Bukvalno čitavo dno tunela se puni kuhinjskim otpadom koji je pomešan sa pepelom. Širinu tunela možete sami da oblikujete tako što pritišćete seno. Na taj način dobijete jednak tunel. Preko kuhinjskog otpada sada stavljamo piljevinu. Napunite svaku ovu rupicu piljevinom. Pritisnite jer potrebno je da dobijete jednu ravnu ploču s obzirom da seme posipamo po samoj piljevini. Sada smo iskoristili resurse. Zapravo želim da vam pojasnim o čemu se radi u ovim tunelima. Kompletan resurs u tunelima će se pretvoriti u đubrivo. Dakle, kuhinjski otpad će vratiti sve ono što će potrošiti piljevina. Piljevina je materijal koji se često koristi za samu stratifikaciju semena. Zato sam i upotrebila piljevinu. Imam je kao resurs. Posuću sada seme po piljevini, obezbedit ću idealne uslove za stratifikaciju i na taj način ću obezbediti da klijavost mrkve bude veća i da biljke budu otpornije. Samim tim to će se odraziti i na bolji prinos. Prošle godine imala sam eksperimentalno postavljen ovakav permamodel i prinos je bio odličan. Sada je potrebno da zalijete samo ove tunele, zato što će na taj način voda da potisne piljevinu i da popuni sve rupe i onda ćete videti gde vam je zapravo problem, jer sve vreme bi trebao tunel da bude ravan, da ne bi seme propalo. I sada ćemo samo da posejemo seme po vrhu piljevine. Možete da sejete široko, jer ovde mrkva zaista ima ugodne uslove kasnije da se razvija. I preko toga će ići još jedan sloj piljevine. I to će biti kraj naše decembarske setve. I preko semena ćete staviti centimetar suve piljevine, nju nećete zalivati, nema nikakve potrebe. Jako je vlažno, imamo magle, mraz, to je sasvim dovoljno vlage za piljevinu i vaša decembarska setva mrkve je sada zaista gotova. Setva mrkve je gotova, ono što je inspiracija za ovu setvu je upravo činjenica da mrkva klija i na -3, što znači da će ova mrkva proklijati možda već i u februaru, jer onda kada bude dovoljno toplo za nju, vidjet ćete prve rezultate. Prednost je što će ova mrkva i ranije dospeti za berbu, a lakše ćete moći da je sačuvate i od samih puževa, zato što će mrkva već biti malo stabilnija, malo zrelija. Nećete morati da radite decembarsku setvu mrkve i sve ovo, ukoliko vam sada nije jasno ili ukoliko želite da napravite neke beleške, pisat ću u novom 10. nedeljniku. Nedeljnik izlazi svakog ponedeljka. Sada već dolazi na preko 11.000 adresa. Moram da vas podsjetim da je nedeljnik potpuno besplatan i da ispod svake epizode stoji link gde možete da se prijavite da dobijate ponedeljkom naš nedeljnik.